Zdravo svima, ja sam life coach taj i taj i danas sam hteo sa vama da podelim par savjeta kako da budete srećni, zadovoljni i uspešniji u svom životu. I naravno krećemo od najbitnije stvari za svakoga od nas. Bez te stvari jednostavno sve drugo gubi smisao. To je naravno novac. Vi nemate novac, očigledno gledate ove gluposti. Znači moj savjet vam je da imate novac. Znači, nađite novac, nasledite, ne kažem da nekoga sad opljačkate, da prevarite, ali ako se i to desi, Bože moj, šta da radim? Druga stvar, to je zdravlje. Vi ste bolesni, znači, ne budite bolesni, ljudi, budite zdravi. Treća stvar, ljubav. Niko vas ne voli. Neka vas neko zavoli, makar na silu. Postoje primjeri, ako nekoga dovoljno dugo držite u zatočeništvu, sad u podrumu ili ne znam gde, postoji šansa da će vas zavoleti. To ima neki stručan naziv. Onda, neuspešni ste. Budite uspešni. Depresivni ste. Ne budite depresivni, budite srećni. Poenta je da sve što vam se ne sviđa u životu, jednostavno ne budite to, nego budite ono suprotno što će vas ispuniti. E sad, za još ovako korisnih savjeta, ostanite uz ovaj profil i zapratite me u što većem broju, jer ja hoću da reklamiram one lažne patike i satove, a ako nemam dovoljan broj pratilaca, neće ljudi da plate, razumete? Eto, vama je to ništa, ja mogu da uzmem 30 evra.